sam ušla, znači ja sam bila jedna sezone u realityju, bila sam tamo 8 meseci. Posle toga je bila ta kratka pauza, ja sam ušla u sljedeću sezonu i prosto meni ta sljedeća sezona nikako nije prijala. Zašto? Iako mi je lakše leglo u smislu kao, znaš ono kad kažu, e, znao si šta te čeka. Jeste, i već sam bila i bolja u tome i mnogo sam lakše plivala u svemu tome i manju imala i tremu i znala kako otprilike da treba ipak da uđem u te neke konflikte i sve to. Međutim, nikako, znači nisam mogla podnesem ponovo taj prostor, ponovo te teme, ponovo to nespavanje, ponovo to gladovanje, ponovo te kazne. Ali sad moram te prekinem, ko te tero? Pa niko. Sama to jeste moja krivica, naravno niko te ništa ne tera, niko mene nije, niko kidnapovo tu da uđem, kidnapovali su me da izađem. Da, okej, okay. Ali ja smatram da ja nisam dobila od državnih organa da sam ja stavili mi lisice i da ja nemam kud, jel tako, da ne može niko me pusti. Znači ja sam potpisala jedan ugovor koji sam smatrala da kad sam u svom lošem psihičkom stanju, svaki ugovor može se raskine. Vi imate ugovor ovdje, svaki zaposlen ima ugovor na svoj, da li bila televizija ili bilo nebitno da radi u prodavnici. Tako da sam ja želela da se raskine taj ugovor, međutim do toga to je onda kreće borba opšta da mi ne daju da raskinem svoj ugovor. I tu ja krećem već da se povlačim, da kukam, da patim, da plačem, da ne želim i da učestvujem, da opšta agonija kreće oko toga, da me oni ubeđuju, da ja neću, da tražim bar malo bar da me pustaju na neki određeni period, možda da ja dođem sebi pa ja da posle toga nastavim to. Šta ti je najteže padalo? Pa najteže mi je padalo u principu sve. Znači, i ponovo taj isti prostor, ponovo ti ljudi, to nespavanje, kako ta hrana nespavanje? Užasna. Objasnam. Pa mislim, tebi kreće program da kaže možda oko 10, pa onda imaš neku pauzu koja traje od pola 4 možda do 7, sad koliko se sjećam, onda se opet spremiš i onda si ti od 7 do 3 ujutro opet kako na jednoj stolici. Kako ne možeš stolici. Usred programa da dođeš da spavaš? Nema toga, naravno. Ti ne možeš da odiš ni popodne da odeš da spavaš. Mislim, što? Ti nemaš, tebi su vrata sobe zaključana. Aha. Mi se vučemo tamo po onim nekim garniturama, prljavim smrtivim. Mislim, šta ćeš, ono, bilo je devojaka koje su, znači, sakriju se iza neke reklame, znaš, ono, pa legne na pod, kao malo da dremne, pa te budi obezbeđenje, pa to je jedno... Da li tebi u ugovoru piše da ne smeš da spavaš tokom programa ili kako već? Tokom programa naravno da ne smeš. Ja se sad ne sećam tačno stavke ugovora. Da, da. Znaš, ne mogu da lažem sada. Ali ne, da li ima određena stavka u ugovoru pa da se to ispušta? Pa i ti imaš neko vreme, da, međutim, da. To su nehumani uslovi, to spavanje. Znači, čovjek mora da ima te osnovne potrebe. Znači, koje su osnovne ljudske potrebe? Znači, to... ti smatraš, samo da rezimiramo, pa ćeš ti nastaviti, izvinite, naravno, te prekidam. Naravno. Nego se ubacujemo, ok, imamo dosta toga da pričamo, pa i onda da idemo usput. Da, da ne budemo konfuzni samo. Ti smatraš da su u realityju nehumani uslovi. Apsolutno su nehumani uslovi. E sad opet postoji ona stvar što kao što ste pristali na te uslove. Znaš, kao znaš šta te čeka. Međutim, to je hrana koja je i loša i tamo se otimaš oko svega. Pa da li ćeš dobiti tu hranu, da li ćeš jesti, da li ćeš spavati, kako ćeš spavati, alkohol koji je ubačen u sve to. Koji te znači ubija onda dodatno kad se probudiš, pa si sad, onda se, pa sad bi svako rekao pa ne moraš da piješ, pa ne moraš. To sam da ti kažem, pošto si pila. Mislim, pila sam da mi bude lakše, iskreno. Aha. Evo sada me pitaš kad pijem jednom slukaju i svi, mislim svi piju. Stalo je bačen akcenat isto na to kao, a tamo sve alkoholičari. Pa mislim ispred tebe kad popiješ malo tebi odmah sve ti lakše, a stvarno ti je lakše i onda se više uživiš u priču. Ja, na primjer, ovako sada sam došla kao s vama, ovdje bi sedala i rekao, ju vi budale, da je da skaču, komentarišem ove, razumiš? A onda malo daš tebi to gorivo. Misliš da dobiješ možda na smelosti? Pa ne na smelosti. Ja konkretno sam dobila na tome da hoću onda da se uživim u tu neku priču uopšte. Inače bi lako, ne bi uopšte ulazila u, kao duel, u dijalog, polemiku sa nekim koga ja smatram da je totalno ono ispod mene po svakom nivou, rekla bi ajde viđenje i totalno, onda ne bi ni bilo realitija ni priča. Ali realno kada gledaš, ti kada koristiš negde, to se zna kada koristiš alkohol, da. U mnogim situacijama neki ljudi nemaju kočnice, nešto što, što ne bi uradili u trezvenom stanju, urade. Absolutno. Da li je to možda jedan od razloga zašto, na primjer, tokom tvog učešća u realitiju, mnogi u svađama sa tobom su te okarakterisali kao a ti si devojka za jednu noć, da. Ti ništa ozbiljno. E, pa, znaš šta, kad nemaju šta ti, meni stvarno nisu imali šta da kažu. Šta da oni meni pričaju nešto? Svi su imali neke teške životne priče, ili su bili sa hiljadu nekih muškaraca, ili ovi sa ženama, ili se tuku, ili mrze se. Šta meni da kažu? Upiješ, a svi piju isto to.
Tako da si, ano, to iskreno ti kažem, uopšte nisam obazirao šta će Nemanja da kažu, nego kao, napjela si se, ili kao pijena si, ili nemam pojma, jer kao devojka za jednu noć, na koju jednu noć, gde su ti moji svi silni, eno, naš, ono, pa ne sećaš se, bila si pijena, ženo. Ne sećam se, sam pijena, molim ih da dođu sada na h**e ovde, da li će stati ti na jednu noć, koliko noći ima, koliko samo u godinu. A ti si priznala da si imala odnos sa jednim poznatim reality učesnikom, a to je Ivan Marinković. I konkretno si imali ste tu, tada je on već bio u vezi, jel tako, sa Jelenom. Jeste, jeste. To je nastao haos, jel tako? Da. Šta se dogodilo? Pa nastao je haos, ali ja ne bih komentarisala tu priču, stvarno. Mislim da on ima svoje priče koje priča sada i kako je medijski eksponiran. Mislim da nema potrebe da se nas dvoje zajedno medijski uopšte eksponiramo i ta priča. Ja prvi put čujem da se neko ovoliko ograđuje od nekog odnosa. To ne zanima me, past. Čekaj, ali to je bilo na jednu noć? A, pa bila je priča da je bilo na jednu noć. To pošto naši on je tad bio alkoholičar. E, možda su na njega mislili taj, samo su... Pa znaš, alkohol i alkohol, pa oboje se nešto... Da, dva alkohola se našla i udri do zore. Koliko ja znam, u medijima stoje podaci za Ivana Marinkovića, bila sica, pominje se Nikola Lakić i pominje se Aleksandar Požgaj. I Dušan Zdravković. Dušan Zdravković mi je bio drugi, to super. I dalje je. Požgaj, Pogi mi je isto super drug, naravno, i baš ga volim. Evo sad je on u jednom problemu. Ti si zeznula i Maju Marinković. Da, ispada ja gore od Maki. Nek su živi i zdravi svi, Maja i svi. Šta sam htjela ti kažem, s Požgajem su super, znači nemamo nikakvu. Nisu nas ikad povezivali, što smo imali, družili smo se tamo. Ostali smo i privatu i s njegovom suprugom sam super. Evo baš sad i on ima neki problem, idemo se kući. Hajde da nam prokomentariš, pošto eto, on se sada našao u nekoj situaciji u kojoj jako slično, koja je jako slična tvoja. Ja ću ti samo reći da smo pre tri dana sedeli baš moj dečko, moja sestra, majka i ja. I gledali baš taj trenutak kad je rekao kako hoće da ide kuća, ja počela da plačem. Ovi počeli svi da se smeju moji. Očekivano je. Neško me gleda, kaže, jeste ona folira kao mama, ovako kaže, jadno moje osjećajno dete. U stvari, ja sam kunem ti se, čim sam to čula, to je bilo jače od mene, meni su suze ovako krenulo je valjda zbog toga što ja znam. Ja sam preživala to i kako očajnički želiš samo da uđeš u svoju kuću. Želiš da zagrliš svoju porodicu, želiš da kažeš, eto, zeznuo sam se, pa šta, znači nisam se zeznuo, ubio sam čoveka, pa ne mogu da me puste iz CZ-a. Da, ali tamo je neki kao forma onda za opstanak neki, ali onda idi u one druge realitije koje idu tamo po onim prašumama i bori se za hranu za to. Da vidiš šta je bojba, da. Ne znam, ovdje tebe oni iscrpljuju, to je poenta, da si ti mnogo u programu, a ti treba tako nenaspavan i gladan i da budeš i u programu. Pa to je ta psihološka igra. Da, ubiju te, znači psihički, ali i fizički. Znači ti si slab, pa si i bolesta nekad, pa si onda i nervozan. Radi ti u stvari na nervozi, ali kad ti se spava i kad si gladan, kako ide ono reklama, kad si gladan nisi sam svoj. I onda nastaje haos. Znači radite kao da te namenski, radite što bude gore, da bi ti bio što gori. Znači da ih zanima tvoja ta tamna strana, da hoće da izvuku tamnu stranu iz tebe. Tačka ključanja zapravo. Da, da hoće da izvuku pozitivnu stranu iz tebe, onda bi ti... Sve bi ti bilo po volji, jeste. Maldivi faza.